Strengths and Conditioner. Heisberg i bacio followet. Koliko ima tih, brate? Milion, et. Čekaj, isto nije preko potreba, ali kako bi mu jedno, et. Joj, Trompovski je. Dođi mi, majstore. Ima sreće. To si upravo, ima sreće. Dobro, spremno znači. A treba znači. Čekaj, ste nimo što se uvati za tikovet. Čekaj, ste nimo što se uvati za tikovet. Dragan Svetirov je došao, gde si zemlje četvoreče, kako si šta radiš? Dođi mi, majstore, da te vodim na more. Trompovski prepodne. Čekaj, stani još malo. Moramo da radimo, et. Isti me bacio volio, ali si je li ovo live, znači. Ovo live, et. Ili ovo ovo, ili ovo ono. Tako je, prijatelj, daj mi šansa, gde si jedan nije bio, et. Pazi, igramo na 3 minute, čovjek mi dao 30 sekundi fora, et. I to lako, et. Pa dobro, prijatelj, et. Samirko, šta kažeš ti, Samirko? Kad će live na YouTube-u, et? Kad će live na YouTube-u, et? Šta kaže Samirko, sunce nemo po... Opa! Opa! Milion eura od ovog! Milion eura od onog! Hvala ti, zemljače, na donaciji od 2 miliona eura! Do neba ti hvala, et. Do neba ti hvala, moji dobri zemljače, do neba ti hvala, et. Repriza, zemljače. Neko može da prati modu. Čekaj, stani Trompovski da ga vodim na more, et. Pakuj ćebe, prijatelj. Ajde, pakuj ćebe, polako. Pakuj ćebe, em, imaš minut manje na satu, prijatelj. Minut manje na satu imaš. Alo, zemljače, igramo na 3, ne igramo na 2 sata, et. Ajde, zemljače, pakuj ćebe, et. Ajde, zemljače, pakuj ćebe, sunce ti poljubim, pakuj ćebe, et. Idemo Niš, et. A kod Niša ona meni reče, ko te šiša. Zamisli šta mi kaže, ona meni to da kaže, et. Ovako čoveku, et. Tako je, prijatelj, ovo je zaspo, brate. Ovo je zaspo, zemljače. Ovo je zaspo, zemljače, dok ti spavaš, ja mogu da popijem, prijatelju, pivo, živeli, et. U, lepo pivo, sunce ti poljubim, lepo pivo, et. Ovaj zaspo, prijatelju, et. Vidi ovaj šta radi, brate. Vidi ovaj čime se bavi. Čekaj, šta mi drži vodu? Pa, Dejane, uvijek sam uz tebe, ali sad sam protiv tebe. Iu, šta mi je rekao, et. Je li Gafure, što si ti protiv mene, et? Iu, šta mi je rekao Gafure, et. Da li ste ljudi ovo čuli? Ljudi, jeste čuli ovo što mi je rekao Gafure, et? On je meni to rekao, et. E, moj Gafure, et. Da ti kaže, deki, iskreno, to Gafure, nisam očekivao tebe, et. E, moj Gafure. E, moj Gafuroviću, sunce li ti zemaljsko, eti. E, moj Gafure, to nisam očekivao tebe, Gafure, eti. Nisam očekivao tebe, Gafure. Guraj, Dejane, bučni ga u vodu, Dejane, eti. E, moj Gafure, šta ovo kaže Gafur, brate. A sad sam iznenađen, brate, i uvređen, brate. Ja sam prijatelju iznenađen i uvređen. Primi ga, majstore, primi ga. I ovde će da primiš i baciš u kantu, ajde. Samo ćeš, pakuj ćebe, zemljače. Pakuj se, zemljače. Crni bolji, pa naravno crni bolji. Pa šta očekuješ, prijatelj, no crni bolji tu. Čekaj, bre, prijatelju, srušiš tu kantu tu i samo stane naš ovde i to je zar. Nema priče, prijatelj. Prijatelj, ovde, prijatelju, da ti deki kaže, ovde nema priče kad stanemo ovde, razumiješ? Nema diskusije, bre. Dva ovca proti dva magarinja. Primi ga, zemljače, primi ga. Pa dobro, šta sad? Ja da visi šta sad. Pa lagan se. Viš kako se lepo igra kad je tikva na tikva. Vidiš kako se lepo igra kad je tikva na tikva. Nema opasnosti. Dođi mi, majstore, bret. I u 90 je good game, jet. Zamisli šta kaže Gafur. Kaže Gafur, ja sam protiv tebe. Gafure, nemoj da se igraš ti, Gafure. Mnogo se ti, Gafure, igraš sa mečkom, jet. Gafure, mnogo se ti igraš sa mečkom, i naravno, jet. I na kraju lepa, naravno, sa idejom i sve struši, sve figure rade good game, jet.